Sve u studiji, idemo odmah na telefonsko uključenje da čujemo ko nas se prijavlja, koje pitanje ima za Ivanu, za Ivana, pardon, i za Necu. Dobroveče. Da, ja sam Ivana. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Malo ste mi iskreno uplašili kad ste se javili. I mene, izduvao sam se ovako. Nekako ste bili preozbiljni. Pa malo sam sanjao, čekam dugo. A, dobro, dobro. Šta ste oprostite na tome. Da se borim zaista samo sa sobom da ne zatim. Evo, sad će biti da vas odmah razmrdamo i razbudimo. Evo, dobro smo, nije loše. Ne znam za Recu i za Ivana tu i tamo. Ja sam odlično. Recite mi kako ste vi, kako se zovete i odakle nam se javljate? Ja sam Vesna, zovem iz Zrenjanina. Vesna iz Zrenjanina, šta nam radi Zrenjanin? A pa Zrenjanin, ne spava. Ne spava, dobro je. Je radi još onaj ribnja kečka? Ne, nažalost, zatvorim. Ja, katastrofa. Gde nam je Nadica Kamel, šta radi? Je, pa Nadica je vredna, radi i dalje. Da, Nadica radi punom parom. Pozdrav za nju. Mi smo dvostruki. Mi treba da pravamo dva telefona. Dva telefona, da. Dve pobednice imamo. Da. Izvolite. Ništa, ja bih da vas pozdravim. Nemam nikakve zle namere. Dobro, laku noć. Strašno mi je žao što ovako slušam ove svađe i prepucavanja. Imam jedno pitanje za Ivana, ne znam da li ćete mi da odgovori. Ajde, probajte, pokušajte. Pa, mislim, pošto sam malo čačkala njegov profil i ranije dok je Mići se pojavila prvi put na televiziji Pink, pa su bile objave kad se beba rodila, kad se mali Željko rodio. Ivan će se setiti onih videoklipova kad je nosio bebu ispred se s Miksisom. On bi želao da mi pojasni šta je tim i šta. Šta sam radio? Nosio bebu i sprdao se s Miksi. Jeste, da. Gde ste videli taj klip? Na njegovom Facebook profilu. Na mom? Da. Jel možete malo da nam objasnite, eto, da Ivana podsjetiti kakav je to videosnimak, što on radi na tom videosnimku? A, možda mislite na... Aha, to je klip, mislim da, ako grešim, predstavljanje u onom drugom realitiju. Da. Da. Pa to je bilo u trenutku, pa nije to bila sprdnja, to je, mislim, jedno je šala, drugo je sprdnja. Apropo toga da sam ušao kao novopečeni u tu sezonu sledeću, kao novopečeni tata, mislim, nemam neko konkretno obrazloženje, ako vi to vidite kao sprdnju, evo kažem da nije, to je bilo samo šala. Nekako prikazivanje da ulazim kao otac novorođenčeta. Novorođenčeta. Ako je to bilo u vašim očima? Vi ste to drugačije nekako shvatili. Pa kako je bilo u mojim očima, tako kao što sam i uradio. Pa da, ja sam to nekako doživjela drugačije, nisam ja, ali mislim, mislim, drago mi je ako je sada to sve... Pa nisam hteo ništa da ponizim nikoga, mislim, bilo bi morbidno da sam hteo da, ne znam na šta aludirate, prosto ne mogu da verujem da... Pa dok sam čekala, ne aludiram ni na šta loše, dok sam čekala večeras prelistala sam vam opet profil koji vam je otvoren. To je jedino što ste videli na mom profilu na Facebooku od milijardu slika. Pa nije videla sve slike, ali to je nešto zaintrigiralo da bi bita. Da, i to me najviše iritiralo. A, dobro, dobro, okej. A evo, sada imate sliku Željka, ali bez tih klipova. Zašto ste onda obrisali taj klip ako je bio šao? Ne znam ni da je obrisan. Ja nisam ušao na... Mislim, ulazim na Facebook, ali ne gledam svoje slike od ranije. Dobro. Ne znam, stvarno. Mada imam dosta stvari koje sam brisao, ali u tom trenutku je to bila šala sad. Znaš, to je bilo pre 5 godina, ne znam sad. Pa malo neumesto. Kako vam je Ivan bio u zadruzi? Kako glupo su ti ne znam. Pa ne znam šta da vam kažem. Vidim da se tu javlja mora obožavateljka njegovi koji govore da je doktor realitija. Vi nam recite šta vi mislite. Pa mislim da nije dobar čovjek. Zbog čega? Pa nije dobar čovjek. Pa zbog čega? Evo je ponašanje večeras, pa nije dobar čovjek. Pa vi kao i većina ovih, kada se neko pita zbog čega, pa nije. Ko Ana Ćučić, pa je, pa nije. Pa zbog čega nisam dobar čovjek, slobodno reći. Pa dobro, sad hvala ako mi poredite sa Anom Ćučić. E, pa dobro, sad je sve jasno, da. Ne, nije, nemojte da mislite, nisam. Ne, pa nemam ništa protiv, gospođo. Nisam ničija podrška, evo moram da se ogradim, ničija podrška. Ne, okej, ja nemam ništa protiv, nego... Pa dobro, da niste konkretno ničija podrška, imate pravo kao gledatelj kada gledate kod kuće ovaj program i ovaj mi je simpatičan, ovaj zanimljiv, ovaj mi je super, ovaj nije, ovog ne mogu da smislim i to je skroz... Što je potpuno normalno. Pa dobro, ja možda imamo verziju, baš zbog tog porašanja koje ste navela.
prema Miksi sa tim klipovima i negiranim. A šta mislite, evo, Ivan je uspostavio tu konekciju sa svojim sinom u Zadruzi, to su mnogi pozdravili kao jednostavno najljepši stvari koje se desilo u Zadruzi, međutim, postoje i oni koji su sumnjičavi, koji smatraju da je to urađeno, znate komentare kakvi su, zbog kadra, zbog realitija, zbog plasmana, zbog neke njegove bolje slike u javnosti, neke to prognoziraju, ma to neće ni trajati kada bude izašli iz Zadruge, kad prođe ta medijska pompa, okrenut će se i otići. Kako vi mišljenje imate, šta negde prognozirate, šta smatrate da će se desiti? Ja bih zaista želala da se tu ostvari taj njihov odnos, oca i deteta, ali isto deli mišljenje mnogi da je on to radio samo zbog realitija. Ivana, je li imaš nešto da kažeš o to? Ovo su konstatacije, nije mi postavila pitanje, okay. Nemam na konstataciju, mogu da kažem da... Ja nisam postavila pitanje, da... Da, pa pita me Darko. Darko me je pitao da li imam nešto da kažem. Pa ništa, na tu vašu konstataciju mogu da kažem samo da to tako neće biti i da ja to ne želim. Mene bi drago bilo, zaista. E, pa dobro. Ali kao što reče malo pre Neca, to su stvari koje to je ono... To je isto u alkoholizmu, moram to da uporedim nekako, pošto smo već i u toj temi. Ja sam to tamo naučio, to bi trebali mnogi ljudi da znaju. Dakle, ti ako ne odeš da se lečiš, ti se ne smatraš alkoholičarem. Mogu bi svako ko te gleda i da vizualno vidi da ti piješ, slobodno ti kaže da si alkoholičar. Ti hoće kaže da alkoholičar svako ko proba alkohol. Nisam završio misao. Medicinski radnici, kada odeš na lečenje, kada prođeš taj proces rehabilitacije, odnosno tog lečenja, ti se zoveš zalečenim alkoholičarem. Dobro. Što znači da si zalečen, nisi izlečen. Ti si zalečen alkoholičar. Znaš kad ti je... A kad si izlečen? Znaš kad? Kad umreš. Jer do poslednjeg dana možeš da uđeš u recidiv. Tako je isto ovo. Nije isto, ali može da se uporede. Evo, probajte. Dakle, vi imate pravo da kažete da želite, a da mislite da neće. Ja, nažalost, ili sreću vašu, neću morati vama da se pravdam i možda neću za 2-3 godine ušte da budem ekranizovan čovjek, pa me nećete više ni videti u životu, osim na društvenim mrežama. Dakle, vama će ta potvrda toga što vi želite ili eventualno u šta sumnjate, znate kad biti? Do moje smrti. Je li tako? Znači, ja ću non stop da se viđam sa Željkom i non stop da... Ja ću imati 70 godina, a oni će čekati kada ću ja da prestanem da se viđam sa Željkom. Evo, tome se radi. Tako da ja nemam ništa protiv toga. Meni je najbitnije da... Ali znaš šta ću da uradim, Darko? Da baš takvim dušebrižnicima... Stvarno nemam ništa protiv toga. Ne smatram da je gospođa dušebrižnik, nego prosto... Po znacima navoda dušebrižnicima, ne mislim ništa loše, gospođi, odmah kažem. Znaš šta ću sad da uradim? Pa da bi još bilo, pošto smo mi ljudi koji smo trenutno aktuelni u medijima i tekako i pogotovo na ovoj televiziji najvećoj, ja ću sada da vam uskratim to zadovoljstvo, pa da... Ništa znate o mom odnosu sa Željkom. Tako je. Evo, sad sam malo pre u sekundi odlučio da sad kad budem otišao u Niš na Željkov rođendan u četvrtak, neću ni jednu fotku da... Dobro, čekaj da prođe rođendan. Ne, neću stvarno. Imaću svoju fotku... A što sad ti to radiš zarad... Vidiš, hoću da budem interesantan. A što ne radiš zarad sebe? Ako se tebi kači slika sa svojim sinom, okači ćeš... Ja ću da je čuvam u telefonu, pravo je neću. Dobro, naravno. E, i onda će moći da kažu, nije bio, da li je uopšte bio tamo? Zvaćemo te mi sa interesa. Da, neću da vam se javim. Pa neće ni zbaci Ivan, zbaci Miljan. Kapir. Daj Miljan. E, pa neće moći niko da me slika. Evo, neću dati ni Miljani da me slika, ni Mariji, ni nikom. U, to je već teška priča. E, pa onda lepo, sledeći, pa veruj mi da sam ja toliko spretan, pošto sam igrao zadnjeg veznog i dobar sam u manevru. Nije Miljana kačila toliko od vas, nego ste vi kačili. Ali vidim da je to ljudima zanimljivo, znaš, i onda... Ali evo, bit ćete uskraćeni. Dobro, da, ali više ne pričamo konkretno o tom snimku, zašto je to bilo pre mnogo godina i vezano za nešto drugo što nas ovde ne interesuje. Pričamo o Zadruzi i Ivanovom ponašanju u Zadruzi i sada, eto šta se zbiva kod njega. Imate li možda još neko pitanje da postavite njemu ili možda Neci? Neću bi pozdravila i podržala bi ga. Samo bi ga zamolila da bude malo strpljiviji i da, eto, ako već ne može da... Izađe... Da izađe, nek jeste. Da. Da pusti Ivana, pa nek priča, nek priča, nek priča, nek priča. Slažem se. Ja sam očekivao da ćete kao... Ne možete budali da objasnite da je budala. Ja sam očekivao kao neko ko je u jednom trenutku između redova ste rekli da bi voljeli da vas... Da ste mi se zahvalili što vas poredim sa Anom Ćučić, što negde u prevodu znači da ste
negde je podržavali, ne mora znači da je bila glavni favorit. I onda sada, vidite kako meni mozak brzo radi. Sad kada ste rekli, pa neću... Sačekaj, pa evo sačekajte. Kada ste rekli, kada vas je Darko pitao da li imate pitanje za Necu, vi ste rekli, pa Necu bi samo pozdravio. Da je Neca tako neko koji je ostavio neki specijalan uti... Pustite me da završim. Dakle, nije završila, gospođa. Jeste završila, ja ne ne prekažem da nije završila. Znam da možete me preklopiti, uvek jer ste navikli da pričate u glas, ali evo ja samo... Mislite da je to njegova oprobana taktika? Sad i vi pričate u glas kad sam vas uhvatio u mašinu. Meni da ste imali što da zavrbe. Jeste. Hteo sam da kažem, poltronu nečijem i nemate šta da postavite pitanje. Da vam je favorit, imali bi pitanje. Kao što vam ja nisam favorit, ali ste kopali po mom Facebook profilu da nađete taj određen zime i znate da izbrišem. Znači, vi mene pratite minimum 5 godina. Miksim je najsimpatičnija, najdivnija i neko ko je meni izuzetno vredan partner. Ma ja vama ništa ne verujem. Vi ste sada teo vamo, teo namo, te Neca, te... Ali dobro, za Necu nema pitanje samo... Samo jedna stvar reći, ako mi dozvolite... Izvalite. Ako mi dozvolite, naravno. Neca će oslabiti, ali vi ćete ostati idiot, mislim, zaista. Hvala vam. Nemojte da vređate, gospođo. Ma slobodno. Ja ne vređam, ali on meni ne dozvoljava nikome, stavlja reči u... Ali reči... Matiro sam vas, ja vas nisam uvredio, vi mene jeste. Uvreda, njih dvojica se vređaju... Kako ja provalim po glasu, kako treba. Ali nije okej da ovde vi kao gledalac vređate gosta ili obrnu. Ili imate još neko pitanje ili je to to? Pa interesuje me šta planiraju za dalje. Kako? Interesno je šta Neca planira. Šta Neca planira? Pa ja nisam kao gospodin Ivan Marinković da planiram... Ma šta pitate za tebe, pusti Ivana. ...ulazak u reality iz reality u reality i da radim ovo što je on radio. Hvala Bogu, bolje da budem poltron nego da budem neko kao što je on. Koji je odgovor? Samo da vam kažem jedna stvar, ja planiram da upišem... U stvari, ja sve ću upisati fakultet. Planiram da završim fakultet. Upisati, pokazam i indeks. Da. Planiram da završim fakultet, planiram da se obrazujem i da sutra, možda jednog dana, krenem stopama kojim sam od uvek želao da krenem. A pre svega... Koje su to stopama? Ti nisi... Pa kojim stopama, čoveče? Tako se, kad se kaže da krenem stopama, onda završiš rečenicu. Da krenem stopama koji sam ja od uvek želeo, to je da se bavim javnim životom. Tako da, to je moj odgovor. Trenutno planiram da nađem posao normalan, a nadam da kradem buđole po prodavnici. A možda budeš mečka u knezu. I da živim normalno. Ali to, ja kad sam krao, to nije posao. Ti možda budeš mečka u knezu. Da li ćeš neću moći da izdržeš, da radiš i da se školuješ i sve? Ej, hvala na pitanju. Meni je drago što mi postavljate takva pitanja što mi ne postavljate pitanja. Što mi ne postavljate pitanja tipa koje postavljate ovom gospodinu preko puta. Meni bi bilo sramota da mi postavljate takva pitanja. Naravno da ću izdržati. Ja sam završio 2 srednje škole uporedno, tako da možeš... Ne, ona te pita da ćeš fizički moći da izdržiš zbog debljine. Sad sam odgovorio na pitanje. Nisam gospođe draga. Nisam mislila zbog debljine. A, ja sam izvinjala. Naravno da niste, ali on je rekao da više neće da vređe i dalje vređe. Biraju svi zbog debljine. Nažalost, to je jedna vrsta bolesti. Možda dečko ima insulinsku rezistenciju, da toga nije ni svestan. Možda je nešto drugo u pitanju. Ne bih zalazila u to. Treba da odeš kod lekaranicu. Ti ćeš da mi odeš. Ali ne bih ga vređala nakon tu fizičkog izgleda. Nije lepo. Da, nije, stvarno, užas. Kogod da ga uvredi, sram ga bilo. Tako je, sram ga bilo. Samo u tome. Tako nije lepo ni vas neko da vređa. Tako je, tako je. Nemojte ni vi, molim vas, idiote. Ne, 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 nikako vas nikako ne bih vređala. Pa de, matirao sam vas, gospođo, morali ste da mi kažete idiote. Javila ste se, javila se gospođa, kaže, ja baš sam sanjiva kao... A ona šiba po mom Facebooku. Pa naravno. A ti si zaljubljena mene, lutko moja lepa. Lutko, kada se zoveš na Facebooku? Pitao se šta ko noge. Ja smiješ da kažeš kako se zoveš na Facebooku? Ja odmah ulazim. Pravo ime i prezime sam rekla. Ja ostavila sam i broj telefona, tako da možete slobodno da... Ajde, kaži sad kako se zoveš. Evo, odmah te nađem na Facebooku. Rekla sam da se zove Vesna i da sam iz Renjanina. Kako? Vesna iz Renjanina. Vesna. Ne znam kako se preziva. Pa kako se prezivaš? Neću da kažem. Imam 280 Vesni. Prva mi je Vesna Vendi Vukilić. U režiji postoji moja... U režiji.
Pa nemam ja kontakt sa režijom, ja završim u sinem kući. Pa ne smiješ da kažeš. Jel smijem da dam vaše prezime Ivanu Marinkoviću, da vam pošalje zahtev? Nikako. Dobro, onda neću. A nemoj onda da mi vršneš po Facebooku. Ne si hoće, ako bude jako uvijek. Imam puno pravo, sve public. Hoću, hvala. Dobro, da li je to sve? Pa, verovatno. Lepo sanje. Hvala, pozdravite nam Zrenjanin. Prijatno i ostanite. Sale malo bude drugačije. A ne da gura, da nosa svoju rođenu bebu kao... Ja bi je šarmirao za 5 minuta, ne bi znala gde se nalazi druža. Hvala vam. Da, važno da ti znaš. A jok, tako je, znam, veruj mi. Aj, foj. Aj, ćao. Aj, foj. Hvala, pozdrav za vas, Vesna, pozdrav za Zrenjanin. Svi vi koji želite, zovite nas 0677-300-300. Idemo nakratko i na Twitter da čujemo što to pišu Twitteraši, a potom odmah i na iduće... Telefonsko uključenje. Opa, opa, opalac kaže. Ivane, ako zahtevaš da te ne vređaju, moraš i sam da ne vređaš. Ja, ok, slažem se, ali ja nisam zahtevao da me ne vređaju. To je Neca zahtevao, možda je pogrešno. Zahtevao je na početku emisije. Da, jesi. Šta sam rekao? Rekao sam, nemojte da me vređaju, njima kažem, ali ja to onako, neko slobodno nek me vređaju. Ja sam rekao i prošli put, ko me uvredi tako nisko, ja odmah to, lakše mi je da odgovorim nego da glumim fino gospodina, ali ne kukam voditeljima da apeluju na gledalce da me ne vređaju. Znaš što je pojenta, Darko? U pravu su ljudi kad meni to kažem, a da ja svim mojima kažem, nemoj da me učite šta da radim. I nemoj da zahtevate od mene. Kao budi dobar. Da, tako je. Znaš što je poenta? U pravu su ljudi, samo je teško naći se u ovoj situaciji, znaš. Zamisli ti koji ti mozak moraš da budeš. To sam malo prezaborio, kažem, kad sam pričao Miljano, on je to radi. Sad zamisli da se ja ne bavim ovim čime se bavim. Mislim, bavim. Ti bi umro od gladi, verovatno. Da, ali... Ti zato jedeš gloginje. Ja nikad nisam umro gladi. A vidio, zamisli koji si mozak, kogoda si, ne vređam nikog. Ja u životu nisam ušao ni na čiji profil koga ne poznajem, ako nemam neku raspravku sa njim i to. Da uđem na nečiji profil, da gledam nešto i da uđem i da ostavim komentar. Ja ne znam koji to, to je isto ozbiljna psihologija, znaš. Dobro, to je široka tema. Jeste široka, ali... Tema današnjice koja se može diskutovati satima, danima i nedeljama i da li ćemo stići do nekog zaključka. I onda su ljudi kad kažu šta ja odgovaram nekom ko meni kaže... Pogotovo ovde pričamo o negativnom komentaru i lepo je da nekom pa i koga možda ne poznaš da pruži podršku nešto... Trudić, evo, obećavam od petka kada budem ponovo gost pa nadalje dok budem gost, stvarno ću strujiti, slobodno me vređite, neću nikog da vredim. U petak si gost? Opet, da. Ja moram proverim da li radim, Bože, nadam se da ne. Dobro. E, nisu petak Šopićka. Šopićka, Šopićka. Dobro. Božidar kaže, pitanje za Ivana. Ajde da se uozbiljim. Kada kažeš da si ostaren čovek, je li to znači što imaš decu? Znači onda po tebi svi koji nemaju decu nisu ostareni. Nisam to rekao. Ne stavljaj ti mi reči usta. Kad izgovorim to, onda možete mi kažete. Pričali smo i u zadruži, a i često se pominje ta tema u društvu šta znači biti ostvaren, pogotovo mi za drugari se nadmećemo ko je tu više ostvaren. Ostvaren čovjek može da bude na više polja. Naravno da je čovjek ostvaren koji se ostvari kao roditelj. Evo, sada da negde nestanem u svoju odbranu, kada je Željko u pitanju, ja sam se ostvario, ja nisam bio određeni vremenski period 4 godine i nešto u njegovom životu. Ali sam ja ostvaren po pitanju roditeljstva. Ostvaren sam kao vrlo zadovoljan muškarac. I sad, izvini, mnogi bi ti se uhvatili za to. Kako ti možeš da se hvališ da si ostvaren kao roditelj ako o detetu ne vodiš računa? Rekao sam ti sad, nisi me čuo. Ostvario sam se. Ostvariti znači, to je trenutno. Dobiti dete, da. Jeste, dobiti dete, apsolutno. Jer ja ne pominjem svoju čerku, ona nema veze sa ovim i ceo ovaj period njenog odrastanja. Zato sam se i ogradio, evo, neka me uhvate u kontradiktornosti, ja sam se i drugi put ostvario kao roditelj. Nisam bio u njegovom životu 4 godine, a sada jesam tu. Ali sam ostvaren kao roditelj i to 2 puta. U smislu, ostvario si potomstvo. Tako je, ostvario, pa ne, nego lepo sam rekao, ostvaren sam kao roditelj. To nije roditelj.
Prvo kao roditelj, Oskar, da provede sa tim detetom. Objasnio sam ti to i u zadruzi. Kada noći, rodiš telo, roditelj, to je ruska reč, roditelj, da. To je, prvo, roditelj sam, nije ostvaren majka, sam, kao što ni majka nije ostvaren majka sam koja je rodin. U stvarima koje radim, u kojima sam zarađivao novac, ne znam u čemu još možeš da budeš ostvaren. Ja nisam akademski građanin, nisam, ne znam, neki, ne znam, šta još može da bude čovek ostvaren. Ostvaren sam na svim drugim emotivnim poljima. Dobro, da shvatimo na temu, da li su neostvareni ljudi koji nemaju decu? Nisam to rekao, nisam to rekao. Ne, to nisam rekao. Onda nemoj da ističe. Okej, idemo dalje. Ali, na primjer, moram da kažem, za njega, ne zašto nema decu, on je totalno neostvaren čovjek. To ti možeš da misliš. Dobro, ali sutra može biti ostvaren ako završi fakultet. Ako završi fakultet, dobije neki dobar posao ili ima neka druga radnja sa ovoj. Ostvaren je prošlo i sadašnje vreme, ili ne znam koje je tačno, koje je vreme. A ovo što si ti sad rekao, on može biti, pa znam da može biti. Nije ostvaren. A ovo su tom filmu. Reality fan kaže, Neca tvrdi da je kreativan, a prezentira komplekse niže vrednosti, hvalisanje bez pokrića, provociranje i babsko tračaranje. Pa malo pre smo imali sličan takav komentar. Pa vidiš, ima ih. Pa dobro. Ja samo da kažem, ova žena što se javila, sad su mi poslali, to je Ivana, ne, to je Ivana Vrbaški iz Indije, majka Mine Vrbaški, Mina se druži sa Pecom i Necom. Ti si moguće ovo? I baći Ivana da zove. Nisam ja to izdavljeno. Pa ne znam, dobro. Dijana Lakoš kaže, Ivane Marinkoviću, ti bi voleo, želeo i hteo da budeš kao Nenad Lazić Neca, ali Nenad Lazić Neca je samo jedan, jedini, originalan, bez i jedne kopije. Čemu ta izraz lica? Zato što on to verovatno misli za sebe. Ali vidiš da je posle Ivana Marinkovića došao Zola, pa je došao Bebica. Tako da je. Da, okej. Moj odgovor je okej. Dijana Lakoš, ista twitterašica, kaže, Neco, imaš li neku tajnu iz četvorki i šestice, a da je nisi rekao, i ako imaš, koja je to tajna? O, zanimljivo pitanje. Pa što se tiče mene, ja sam sve što sam imao rekao i u četvorci. To je možda i previše, ali da? Da, tajnu da je onaniso u WC-u na Marka Markovića. Zadnjih tri meseca, djesi. Viš kao to je slabo. Dakle, nemaš neku pikanteriju koju bi nam sada otkrio da nam bude interesantno? Pa sve ono što su ljudi videli, to je to. Ili ako se budeš setio na kraju emisije... Ej, setit ću se. Ajde, pa mi reci. Maybe Fana kaže, Neco, spominjanje Ivanove maloletne dece da bi ga isprovocirao je stvarno dno dna. Šta će mu učiniti? No, ja spominjam ono što je on pričao u realiti i ono što se spominjalo u medijima. Ja, da sam dobar roditelj, ja svoje dete ne bih isplanirao. Kontradiktorna kaže, pitanje za Necu, da li je večeras na plaćenom odsustvu sa TikToka i ko mu refundira troškove ako nije? Ja prvo nisam na plaćenom odsustvu, ja ne snimam live-ove svaki dan kao što snimaju pojedini za drugari i kao što snima, na primjer, majka Ivanovog deteta. Tako da, ja ne živim samo od TikToka, ja imam i svoje druge prihode i to su moji privatni prihodi o kojima ja ne bih pričao. Okej, imamo još jedan tweet, zapravo pesmicu za Ivana Marinkovića. Autor je Hiler, da, kaže, pesma za Ivana Marinkovića. Otac nikada nije bio, ali je zato samo pio. Alkohol mu je jača strana, kad popije, kao vrana. Trn mu u oku, bila mu je Ana. Drugo mesto boli, ali ostala rana. Ona nikad zarasti neće, trnje bode, a miriše cveće. Babo! Ti se dopada ova presa, tako mi liči. Fenomenalno. Ajmo na uključenje da čujemo ko nam se to javlja. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste?